Pomaže Bog i dobar dan, dragi gledalci, narodi Srbije, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, s nama je Miroslav Parović, imamo vanredno uključenje. Pomaže Bog, gospodine Paroviću. Bog ti pomogu, Dejane, i pozdrav za tebe i sve pratioci kanala Srbin Info. Da, i na novom kanalu smo ovdje, SMS Live TV, odnosno Slobodni mediji Srbije Live TV. Zašto sam vas pozvao? Imamo vanredno uključenje. Vi ste objavili na Twitteru informaciju, samo trenutak da pokažem gledalcima, evo da vide da je u pitanju požar. Naime, Kostolac, gde je remont izvršen u bloku A2, izbio je požar, on se gasi u ovim trenucima, danas je petak, negde oko 4:10 sati popodne. Jel možete da nam date informacije koje imate sa lica mesta? Svi mi koji smo u ovom inženjerskom svetu sada zaista sa zebnjom pratimo šta se dešava i svi negde na neki način pokušamo da pomognemo da nam država ne uđe u potpuni kolaps, imajući u vidu toplotni talas koji je krenuo, koji će uskoro doživjeti svoj maksimum, imajući u vidu dotoke reka koje imamo, koje su na istorijskom minimumu od 1909. Nismo imali niži vodostaj na ključnim rekama, pre svega na Dunavu, i negde svako ko voli Srbiju pokušava da da neki doprinos koliko mu je moguće i koliko mu je omogućeno da ne upadnemo u totalni kolaps i havariju. Međutim, evo, još nije ni krenulo praktično da kažem, dešava taj vrh toplotnog talasa, očekuje se tek sredinom naredne nedelje. Ovi đaci naprednjaci su uspeli da urade nešto što je evo svima čudno. Zapalili su zagrejavač vazduha u termoelektrani Kostolac, što svima je čudno kako to uopšte gori i pritom kako to gori tim intenzitetom, jer ne bi trebalo u tom delu da bude nečega što je na taj način zapaljivo i na taj način gorivo. Očito je da nešto nisu prilikom tog remonta bloka A2, koji je snage nešto preko 200 MW, da nisu uspeli da nešto izvedu kako treba i da je zbog toga to planulo. I sad trenutno niko ne može opet ni da zna kolika je šteta i koliko će i da li će na koji način blok da bude isključen, ali ono što je sigurno činjenica, imajući u vidu da tu prolaze i energetski i telekomunikacioni kablovi koji služe za upravljanje čitavim blokom, sigurno će taj blok biti neko vreme van upotrebe. Opet kažem, u ovom momentu, s obzirom da još gase, ja taj snimak koji sam objavio, znači to je sa lica mesta, još uvek se gasi, kako se zove, taj deo koji se zapalio. Niko ne može da proceni kolika je šteta, ali manje bitna šteta koliko dugo će biti blok A2 van pogona, jer mi zbog niskog vodostaja Dunava i dotoka u Đerdap svega trećinu, čak i niže od toga imamo proizvodnju u Đerdapu. Ako nam je sad ispao A2, a sve su prilike da jesu, to je još dodatnih 200 MW da ispalo, A1 blok u Kostolcu nije ni rađen remont još uvek, zato što se čekalo da se završi ovaj A2 pa da se on pusti u pogon, pa da onda A1 bude lakše remontovan i posle toga lakše pušten on u pogon kada A2 već radi. Dakle, sada se sve zakomplikovalo, pritom u najtežem mogućem trenutku, zato što sad, kažem, idemo ka tom vrhu toplotnog talasa. Oko nas su pogašene velike nuklearne elektrane, evo i u Mađarskoj, i u Rumuniji, deo u Francuskoj, pretpostavlja se da će biti i u Bugarskoj. Šta to znači? Neće biti slobodnih viškova električne energije da se uvozi u kritičnim momentima, pritom će kritični momenti da budu večernji časovi kada nema sunca i solarne elektrane iz zapadne Evrope, neće gurati toliko električne energije u sistem, a zbog toplotnog talasa će klime da rade. Dakle, mi možemo doći, i ja se tog scenarija plašim i pokušavam, zato i izlazim u javnost, da kada apelujem da ljudi daj sklonite te ćacije barem sada dok je bitno, sklonite te neznalice od važnih sistema, dajte nekome ko to ume da vodi, makar da pregrmimo ovaj teški moment, pa onda vratite ove što vam skupljaju glasove, onda vratite ove što vam idu na mitinge da to vode, jer Vučiću stavio si imbecile na svaku poziciju i upravo u Kostolcu se to dobro vidi, jer tamo, evo to se može i proveriti,
najznačajniji ljudi tog sistema koji su nešto znali, a nisu hteli da dovode ljude na mitinge Srpske napredne stranke, su najureni ili su sami otišli i došli smo do toga da su ovi tvoji slepci zapalili deo za koji do sada se nije ni znalo da može da gori. Dakle, daj bar dok je ovakva situacija da se sklone idioti, pa čak i u ratu, čak i Staljin vratio dobre oficire koje pre toga optuživao da su izdajnici, da vode rat kad je teško. Sada je red, ajde da neko ko je pismen provede ove sisteme i vodovodne po Srbiji i elektroenergetski sistem i mreže i sve drugo, jer zaista je alarmantna situacija imajući u vidu na celokupno stanje elementarne nepogode na širokoj teritoriji Evrope i na našu elementarnu nepogodu koja je trajna kategorija, zove se Aleksandar Vučić i njegovi kriminalci i njegovi ćaci koji su ovladali sistemom i urnišu ga, kao što vidite, evo i iz ovog primjera. Sad mene zanima, jel to znači da postoji velika verovatnoća da mi u ovim danima imamo i restrikcije struje ako se ne reši kako treba ova kriza? Ne postoji čak i još ozbiljnija opasnost, ne samo za Srbiju, nego i za širi region, a to je takozvani blackout. To znači ne restrikcija struje, nego da sistem ispadne sam od sebe, zato što bilo gde da se desi sada neka havarija, jer su svi elektroenergetski sistemi među sobom spregnuti, a manjak je takozvane bazne električne energije. Bazna električna energija upravo dolazi iz termoelektrana i iz nuklearnih elektrana. Dakle, to je ona koja konstantno se gura u sistem istim intenzitetom. A ovi vetroelektrane, solarne elektrane, oni su promenljivi, dakle, oni ne mogu da nose elektroenergetski sistem stalno. Problem je, dakle, veliki zato što se isključuju nuklearne elektrane svugde u okruženju, zato što nema dovoljno vode za hlađenje. Problem će biti i sa hlađenjem termoelektrana, dakle, mi ga još uvek ne osjećamo na taj način, ali evo, nemamo problem sa hlađenjem, ali imamo problem sa ćacima koji su zapalili 200 megavata blok, sad ne znamo koliko dugo će biti isključeni, na koji način će biti isključeni, da li će moći to da bude ovako ili onako backupovano, ali ja se plašim i te druge stvari. Ja ne znam ko u Kostolcu više ima da se uhvati u koštac sad evo ovom novonastalom situacijom. Ja znam iz svojih izvora da je pre nekoliko dana direktor Elektroprivrede Srbije bio u Kostolcu, da su mu tamo većina ljudi koji nisu ćaci ponudili ostavke, čak su neki, kažem, i otišli u skorašnjem periodu zato što prosto neće da učestvuju u tome. Prosto, kako vam kažem, takva je situacija da je alarmantno i ovo što je planulo je, da kažem, onako vidljiva manifestacija jedne loše situacije, koja bi mogla da postane još mnogo gora imajući u vidu stanje elementarne nepogode. Dakle, lako može da se desi havarija bilo gde i ta havarija onda se proširi cijelim elektroenergetskim sistemom i to može da dovede do, opet kažem, tog takozvanog blackouta na širokom području. To se dešavalo u Americi u širokim područjima, to se dešavalo, evo, par puta u Gruziji se desilo u nekoliko posljednjih nedelja. Da. Tako da postoji opasnost i ona nije mala. Da, evo, pokazivao sam opet, samo trenutak, evo, pokazujemo opet, čisto, a mogu ljudi da vide na vašoj... Eto, odmah se posle toga pojavio Vučić, to je glavni odgovor. Da, mogu ljudi na vašem stranici X da to vide, nije za smejanje, drugi put bi se nasmejao i rekao bi, evo šta se dešava, ali ovo je stvarno na ivici katastrofe u kakvoj se državi nalazimo i društvu. Ništa, imate još nešto za kraj da zaključite ili je to što ste hteli da prenesete javnost? Ne, ništa, samo pošto će, evo i to, znajte, ja koliko imam informacije iz ovih, da kažem, krugova vlasti, oni se uskoro spremaju i Vučić se sprema za vikend kampanju borbe protiv elementarne nepogode i sad će on da se stavi u tu poziciju borca protiv suše, borca koji, za razliku od svih drugih kod koji su požari, kod nas nema, evo i kod nas su požari, izazvali su ga njegovi ćaci, ali će ta kampanja krenuti nakon toga što se završi UFC meč, Ultimate Fight meč koji će sutra biti u Beogradskoj areni
i za koju je Srbija direktno izdvojila oko 3 miliona evra i još ko zna koliko para su dali Dwayne Whiteu koji je lični prijatelj Donalda Trumpa i oni pokušavaju i Vučić se nada da će preko njega da proba da napravi još jednu liniju lobiranja kod ovog Trumpa. Evo, Whitea je primio u predsjedništvu i sad je danas otišao da ga poseti i u hotelu. Tako da verujem da ćemo sutra na tom Ultimate Fight večeri sedeti i u krilu ako treba, samo da bi probao da se ulizuje. Odmah posle toga, verujem već u nedelju, će Vučić da pređe u mod novi i da krene da se bori protiv suše, visoke temperature i tako dalje. Baš zbog toga što će se on boriti samo u medijima, a pri tome ovi njegovi ćaci unižavaju i sklanjaju sve koji nešto znaju. Želeo sam da ljudi vide kako je pravo stanje stvari i da ukažem da je neophodno da ovi normalni svet u svim sistemima od lokalnih ka gore na neki način dobiju priliku sada, makar kažem da ne uđemo u haos, jer nije ni to rešenje. Dakle, mnogi bi se možda radovali haosu, ja se tome ne radujem, iako znam da bi možda čak ta vrsta, da svi ljudi sad vide da nam ispadne elektroenergetski sistem, u stvari možda bi to i pomoglo, dan, dva ne bi radila televizija, možda bi se neko i osvestio. Dakle, tako da eto, možda bi to mogla bude i neka srećna stvar u ovoj ukupnoj zaista problematičnoj situaciji kako joj hrlimo. Gospodine Paroviću, hvala vam što ste nam javili ovu informaciju i što ste dali izjavu i za Srbin Info i za Slobodne medije Srbija Live TV. Hvala tebi na pozivu. Ništa, odoh da... Pomože Bog, braći i sestri, svi Srbi magde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg videa.